Tri godine prošlo od prvog zabeleženog slučaja COVID-19 u Srbiji. Prema zvaničnoj statistici u Srbiji je inficirano skoro 2,5 miliona stanovnika, a život je, nažalost, izgubilo nešto više od 17.800 ljudi. Čemu nas je pandemija naučila? Koliko je COVID-19 uticao na lečenje drugih bolesti i sve ukupno na zdravstveni sistem zemlje? Prete li nam slične zarazne bolesti u budućnosti? Tanja naša će o tome. Tanja, danas ćemo saznati odgovore na neka od ovih pitanja. Ko će sve o tome govoriti? Sa nama je doktorka Dragana Trifunović-Valanović. Ona je lekarka u Domu zdravlja Voždovac i neko ko zaista može da priča na ovu temu, jer ona je i pre toga bila direktor Doma zdravlja Zvezdara i tu je i zatekao i početak COVID-a, pa s tim u vezi, ajde da krenemo i da kažemo da je i Dom zdravlja Voždovac i Dom zdravlja Zvezdara bi odlično organizovan kada je reč o COVID-u. Hvala Tanja na današnjem pozivu. Ja govorim i u ime sekcije opšte medicine Srbije i u ime nešto više od 3000 lekara koji su zaista 3 godine na prvim linijama odbrane od ove pošasti ili od ove infekcije. I juče je takođe vaša kuća emitovala da je prošlo 3 godine od početka i zaista sablasne slike s početka epidemije, policijskog časa, vanrednog stanja i svega onoga što smo preživeli. Danas znam zašto ste me pozvali, da ponovo podsjetimo naše sugrađane, ne samo pacijente, nego naročito ljude koji nisu pacijenti, nego žive sa nekim od faktora rizika, za koji možda i ne znaju, da je zaista ozbiljna situacija, da je Ministarstvo zdravlja donelo zajedno sa svojim republičkim stručnim komisijama novo metodološko uputstvo kako ćemo se ponašati za vreme COVID-a, da se ponovo otvaraju respiratorne ambulante i da zaista je vreme da ne samo naučimo da živimo sa COVID-om, koja je bila jedan od slogana kampanja Ministarstva zdravlja, nego da se zaista ponovo podsjetimo da se odgovorno ponašamo. Vi ste neko koji je čovjek sa terena, žena sa terena, lekarka sa terena, moram tako da kažem, zato što ste hrabri i učestvovali ste u svemu tome. Kažite mi, kako je vaše iskustvo? Slika je sada potpuno drugačija. Malo govorimo o COVID-u, a zapravo je tu prisutan oko nas. Hvala vama što date priliku, bar nekim povodom, da se ponovo podsjetimo. Slika jeste drugačija, ali za nas lekare je neki procenat 100%. Za mene, lično, posle 35 godina rada ljudski život je ljudski život. I tu nema razlike da li je preminulo 9, 5 ili 8. Znači, odgovorno ponašanje, a mi smo za sve ove 3 godine intenzivno učili, naročito mi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, koji prvi vidimo svoje pacijente. Moja poruka jeste da kad prepoznate bilo koji simptom koji je stran vašem telu, ne mora da bude samo povišena temperatura, kašalj. Korona nam je pokazala da može da bude vrlo mudra i da se javi u različitim oblicima, neurološkim, gastrointestinalnim. Može da bude samo manifestacija gađenje, povraćanje, dijareja, odnosno proliv ili večiti umor. Ali ako neko misli da je lako preležao koronu, samo da vas podsjetim da postoje stanja koje se nazivaju post-covid stanja i na koje moramo da mislimo. Zato vas molim, znači odgovorno ponašanje, ponovo nošenje maske, gde god i kad god i neke mere, ja ne volim da upotrebim tu reč socijalne distance, ali fizičke distance. Evo vi i ja smo se jutro svidele, nismo se zagrlile, samo smo se pozdravile, kao i sa vašim saradnicima. Znači to... Kad god dišem i dokle god radim i dokle god postojim, ja ću ljudima dignuti prst i reći im, znate, korona je tu među nama. Moramo da je prihvatimo i da naučimo da živimo sa njom. I u ovom trenutku put pacijenata od prve sumnje na COVID za infekciju kada dođu u Dom zdravlja, kako to izgleda? Evo, ja mogu da kažem da je naš Dom zdravlja Voždovac zaista primer kako to lepo funkcioniše. Ono što je primarno jeste da osoba, odnosno sugrađanin koji prvi put primeti znakove ili da je febrilan ili da kašlje, znači molimo da se javi u roku od 2 do 5 dana. To je neki period kada možemo da delujemo. To je period kada je 21. vek, primena antivirusne terapije nam je dostupna. Možemo da testiramo i da odradimo da li je COVID infekcija ili grip ili neka druga respiratorna infekcija. Znači, obavezno da se javite u
respiratornu ambulantu, odnosno svom izabranom lekaru. I jutro sam čula da također živi telemedicina. I ja sam pobornik telemedicine. Tanja, naši pacijenti imaju naše telefone. Oni zovu kad nisu sigurni i mi im damo informaciju. Rekli ste, da pomenemo to lečenje, šta se promenilo u načinu lečenja pacijenata sa COVID-om? Evo ovako, mi znamo mnogo više. Vakcinacija je zaista civilizacijska tekovina i ja kažem vakcinacija, vakcinacija i vakcinacija. Naročito za rizične grupe. Struka kaže da negde u svetu 22% ljudi ima imunokompromitovani sistem ili boluje od leukemije, malignih bolesti ili su transplantirani pacijenti. Znači moramo misliti na njih. U Srbiji to je cifra od 30%. To znači 2 miliona ljudi u Srbiji imaju loš imunni sistem. Nisu mogli da se vakcinišu iz bilo kog razloga. Znači zbog njih moramo da dignemo stepen uzbune na viši nivo. Ono što je jako dostupno i što po novom metodološkom uputstvu svaka ustanova, bilo primarnog ili sekundarnog tipa, mora da ima adekvatnu i danas dostupnu antivirusnu terapiju. Primjena antibiotika u prvih 5 dana ili kortikosterida zaista nije opravdana. Znači, zato molimo i kolege i naše sugrađane da se ne ljute na nas i mi na njih. Antibiotik u prvih 5 do 7 dana nije lek izbora za COVID infekciju. Hvala vam na razgovor. Danas će biti reči o tome. Na Forum pacijenata Srbije organizuje konferenciju za novinar u 11.30 i mi se zato nalazimo ovde u biblioteci grada gde će biti reči o COVID-u. Hvala na svim ovim informacijama i hvala vam i naravno preporuka maska, da se nosi maska. Evo toliko za ovo naše javljanje. Dakle, treba da budemo obazrivi u svakom smislu. Nosite masku bez obzira da li je COVID ili respiratorna infekcija. U svakom slučaju štitite i sebe i druge od sebe kada ste, iako ste se nalazite u toj fazi. Goco. Lepo si, Tanja, to rekla. Hvala tebi mnogo i tvoji sagovornici na svim podacima i na evo prisjećanju kako je bilo tokom pandemije. Hvala još jednom.